Reč ima narodni poslanik Miladin Ševarlić. Nema pauze. Zahvaljujem. Izjavljujem saučešće članovima porodice kojima su umrli najbliži i oni zbog bolesti, zbog koronavirusa, a i svih ostalih, ako ni zbog čega drugog, ono zbog toga što u ovim vanrednim uslovima nisu mogli biti dostojanstveno na uobičajen način sahranjeni zbog ograničenja koja su propisivana i za sam čin sahrane. Molio bih ministra zdravlja da saopšti koliko je testirano građana bilo 15. marta, na dan donošenja odluke o proglašenju vanrednog stanja, koliko je od tog broja testiranih bilo zaraženih. Takođe bih molio da kaže koliko je ukupno umrlih građana u ovom periodu, bez obzira na uzrok smrti, od toga korona i od toga koliko starijih od 65 godina. Takođe bih molio treće pitanje za ministra zdravlja. Budući da je testirano manje od 1% građana, koliko je respiratora nabavljeno za zdravstvo Srbije u periodu 2013-2019. godina? I najzad, ministre, verujem da to nećete moći na ovoj sednici, ali bi bilo dobro da pripremite i barem pisanu informaciju dostavite svim poslanicima. Kakva je strategija izlaska iz pandemije koronavirusa za preko 99% građana koji nisu testirani i koji će eventualno u povratnom ciklusu epidemije biti na udaru? Takođe bih molio ministra vojnog, ako može da saopšti, zašto u materijalima koji smo dobili nema predloga za uvođenje vanrednog stanja kao obrazloženja, budući da u odluci, kao što sami znate, nema ni jednog slova obrazloženja. Predsednicu Vlade bih molio da saopšti javno građanima da li je poslala zahtev Narodnoj skupštini za proglašenje vanrednog stanja, kada i gde se može naći zahtev. Drugo pitanje za predsednicu Vlade, da li je u roku od 48 časova po proglašenju vanrednog stanja poslala zahtev Narodnoj skupštini za sazivanje. Takođe, mislim da je neprimereno da nam u okviru ovog paketa od 44 plus jednu uredbu koja nije prisutna jer je prestala da važi, a trebali ste i nju da navedete sa napomenom da ne važi, oko informisanja, da nam uvodite i uredbom rebalans budžeta za iznos od 50% ukupnog budžeta planiranog za 2020. godinu. To je zaista nonsens koji mislim da ne treba prihvatiti. Takođe, želim da se zapitam zašto na predlog 8 narodnih poslanika koji su tražili sazivanje Narodne skupštine nijedan narodni poslanik ni skupštinske većine nije prihvatio taj predlog? Da li to znači da su i poslanici skupštinske većine počeli da bojkotuju rad i bojkotovali rad Skupštine za vreme vanrednog stanja i time se praktično pridružili opoziciji? Zbog toga predlažem građanima, korona nas opominje, promenimo sistem, ovaj partiokratski sistem, a navešću i podatke. Dalje, zašto narodni poslanici stariji od 65 godina su diskriminisani i nisu mogli da obavljaju svoje dužnosti, čak ni da dolaze na konferenciju za novinare, ako nemaju dozvolu od resorno nadležnog ministarstva da mogu da se kreću za vreme vanrednog stanja? Ja sam tražio od Ministarstva policije i nisam dobio dozvolu. Dalje, zašto stariji od 65 godina nisu mogli da se šetaju barem u vreme policijskog časa ili sat vremena od početka policijskog časa kad su mogli da se kreću kučići? Zašto živitelji devastiranih sela, pre svega za ministra poljoprivrede, nisu sa 70 i više godina nisu mogli da obavljaju poljoprivredne radove kada znamo da je oko 120.000 vlasnika porodičnih poljoprivrednih gazdinstava starije od 70 godina, po podacima ankete o poljoprivrednim gazdinstvima iz 2018. a
Po podacima popisa iz 2012. 42% vlasnika je bilo starije od 65 godina. Dalje, zašto su vlasnici stoke na poljoprivrednim gazdinstvima, izuzimajući mlečno govedarstvo, mlečne krave, diskriminisani u odnosu na vlasnike kučića u gradovima? Jer nisu mogli za vreme policijskog časa da napasaju koze, ovce, da hrane stoku itd, osim ono što je vezano za proizvodnju mleka. Dalje, zašto su zatvorene pijace, pa ponovo otvorene, iako nije ukinuto vanredno stanje, iako su u to vreme hipermarketi u zatvorenom prostoru radili sa uvoznim poljoprivrednim proizvodima? Selo nas je othranilo, kroz vekove branilo i odbranilo i sačuvalo obeležja srpskog identiteta nacionalnih manjina. Molim vas za još samo jednu rečenicu. Nemam ništa protiv socijalne pomoći sa 100 evra i ako može više, ali mislim da je neprimereno davati glasačima. Ako je vaš slogan bio za našu decu, dajmo deci, dajmo socijalnim slučajevima, dajmo penzionerima koji nemaju do minimalnog ličnog dohotka i svima drugima koji nemaju do minimalnog ličnog dohotka, uključujući i zaposlene sa srednjom školom u Narodnoj skupštini, kojima se doplaćuje svakog meseca 600 dinara do minimalne plate. Hvala. Reč ima ministar gospodin Nedimović. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani poslanici, ja moram pre svega da reagujem zbog... ovaj put mora. Zbog jedne stvari koja je izneta da lica starija od 70 godina selima nisu mogli da se kreću. Od prvog dana svi poljoprivredni proizvođači stariji od 70 godina u naseljima koji su ispod 5.000 stanovnika su mogli bez problema da obavljaju svoju poljoprivrednu aktivnost i molim vas, to je pisalo u prvoj odluci koju je Vlada donela prvog dana. I molim vas, to je, ako je u jednom privrednoj aktivnosti se trudilo da se obavi sve, a vi znate da je tad bila i setva i sve ostale neophodne agrotehničke mere koje su morale da se primene, to je bilo vezano za poljoprivredu i tu je maksimalno se tolerisalo sve. Iz jednog prostog razloga, jer pokazalo je danas što je gospodin Rističević pričao, da poljoprivreda, odnosno hrana, predstavljaju jednu stvar koja u bezbednosnom smislu nije predstavljala Srbiji nijednog trenutka problem. Činjenica da mi nemamo ni naftu u onoj meri koju bi želeli, da nemamo zlata koliko bi želeli, nemamo more, da je ovo jedan od resursa koji moramo da koristimo, koji se pokazao ovaj put, da su mnogi rafovi u mnogim zemljama i u našem okruženju bili prazni, da smo mi kao država pomogli i pomagali svakom kome je ta pomoć bila neophodna. S druge strane, što se tiče zelenih pijaca, zelene pijace nisu odmah bile zatvorene, naročito ne one na otvorenom. Ali kako je virus uzimao maha i kako je taj procenat odnosno od testiranih se povećavao koji su inficirani, tako su se morale preduzimati i druge mere. Pijace su, kako je taj procenat počeo da pada i kako je ulazio u neku laganiju svoju formu, stekli su se uslovi za njihovo otvaranje i uz primjenu svih zdravstvenih mera koje su epidemiolozi naveli. Ja ću samo jednu stvar, dozvolit će mi možda kolega Lončar za slobodu, ali to sam pre svega čuo od epidemiologa i u kriznom štabu i u Nišu kad smo imali krizni štab. Prvi dani o kojima se stalno priča da li je moglo da bude skupštine ili nije moglo da bude skupštine, taj prvi udar virusa, oni kažu da je to virus druge ili treće generacije, koji je bio neuporedivo snažniji od onoga što mi imamo danas sada. Ja ne želim da komentarišem stvari koje se tiču medicine, ali tada su situacije sa zaraženima bile mnogo delikatnije i mnogo agresivnije
nego što je to bilo kasnije, odnosno prethodnih nekoliko dana, jer danas uglavnom, izuzimajući par situacija, imamo lakše slučajeve i imamo asimptomatske slučajeve. A nemojte zaboraviti kako je tad bilo ti prvi dan. Evo, tu je kolega Vulin koji može da potvrdi kako su vojnici u prvom tom udaru koji je bio i u Subotici i u Batrovcima, kakvi su simptomi i u kakvom stanju se nalaze ti vojnici. Nemojte tu stvar nikada da zaboravite. To što je testirano možda u tom prvom trenutku 300 ili 400 i koliki je procenat bio, koji će neko od mojih kolega sigurno reći, nemojte nikada zaboraviti kako je to bilo ti prvi dana. Lako je posle svake bitke biti general. To može svako. Ali mora se ući unutra u čitav problematiku, pa onda izvlačiti zaključke eventualno. Što se tiče poljoprivrede i ovog što ste rekli vezano za sektor mlekarstva, odnosno da su oni mogli na osnovu propusnice da odlaze i uopšte u stočarstvu, svi koji su radili ispaše, mogli su se prijave i mogli su da u bilo kom trenutku dobiju tu propusnicu. Pa to što vi ne znate za to, to ne znači da se to nije desilo. Ali isto tako vi znate za jednu situaciju koju ste pokušali da prikažete da je čovek terao ovce na ispašu u okolini Paraćina. A znate gde su njegove ovce bile u tom trenutku u 18 sati u vreme policijskog časa? 600 metara daleko odatle, on imao veze sa tim ovcama, nego je obavljao jednu drugu aktivnost i zato ga je policija u tom trenutku legitimisala i desilo se to što se desilo. To znate vi, to je policija odmah sutra objavila i policija je odradila svoj posao kako treba. I molim vas, to što vi mislite da na 30 kilometara odatle znate šta se dešava, uđite malo u cipele oni koji su svakog dana bili sa ljudima kojima je trebala pomoć. Lako je pričati posle 60 dana. To može svako. To može svako i ja razumem vašu potrebu u ovom trenutku, kao i svaki put, da u različitim koloritima, meni to savršeno godi. Samo ima jedna druga stvar, skine se kapa kada je u zatvorenom prostoru. Ja sam tako naučio u onome što sam učio, a ja sad ne znam po kojoj ste vi školi učili. Hvala vam puno. Reč ima ministar gospodin Lončar, izvolite. Da li se slažete da vam odgovorim na ova pitanja? Ako nije problem da vam odgovorim. Kolega Ševarliću, tražili ste odgovore i postavljali ste pitanja. Evo ja ću krenuti. Zato vas molim, strpite se da čujete odgovore. Izvolite, gospodine. Ja ću krenuti. Prvo vaše pitanje je bilo koliko je bilo testiranih 15. marta i koliko je bilo pozitivnih. Bilo je 283 osobe testirano, 48 pozitivnih, znači nešto manje od 17% pozitivnih. Trend taj je bio da raste broj pozitivnih. Drugo vaše pitanje, odgovorit ću vam na ova pitanja što ste konkretno postavili, da vam dam pa ću vam odgovoriti suštinu. Apsolutno netačno po broju testiranja. U Srbiji do danas testirano 78.942 osobe. Po broju stanovnika, po svemu, bolji Srbija, bolja po zvaničnoj tabeli, gospodine. Znači, po zvaničnim podacima, vi ste rekli da je najgora na svetu ili Evropi. Vidjet ćemo u stenogramu, nema problema. Nikakvi. Ako možete samo da me saslušate. I to nije tačno. Znači, bolja od Albanije, Bugarske, Grčke, Mađarske, Severne Makedonije, Rumunije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske. Gospodine, zvanični podaci. Ali, ja bih prešao na suštinu, ne samo zbog vas, nego i zbog poslanika Konstantinovića i
poslanice Macure i zbog svih. Mi smo ovde došli zbog koronavirusa. Zbog trenutno problema u svetu broj 1, koji nije rešen. Ali pošto vidim da ovde nema razumevanja i da smo došli, što sam pod snažnim utiskom, ali naravno neću komentarisati ništa, žao mi je što poslanik Konstantinović otišao, koji je izgovorio da bi on brže uveo Srbiju u Evropsku uniju, ali to je moj utisak, moguće da to nije merodavno, pa ću se vratiti na koronu. Dragi gospodine, što se tiče odluka za vanredno stanje, koronavirus je prevashodno, odnosno na prvom mestu, zdravstveni problem. Ako se slažemo. Koji kažu izazvao je takvu reakciju koja nije bila u poslednjih 100 godina ili više. Ne može da se poredi. Ako je nešto zdravstveni problem, ako ugrožava zdravlje ljudi, ako ugrožava život ljudi, to kažem na prvom mestu, ali ne ugrožava samo to. Ugrožava i mnoge druge stvari, i ekonomiju, i privredu, i sve ono na šta se proširi kada čovek oboli i kad imate jednu ozbiljnu pretnju. Ja bih vas molio da sada me saslušate, da za svagda rešimo to pitanje, iza čega ja odgovorno stojim i odgovorno tvrdim. Kada se sve to desilo, kada smo imali podatke iz Srbije, kada smo imali podatke iz Evrope, kada smo imali podatke iz sveta, kada ste saslušali naše lekare, naše stručnjake, lično sam zahtevao, evo tu je predsednica Vlade i predsednica Kriznog štaba koji vodi za zdravstvo, lično sam zahtevao da se uvede vanredno stanje, da bi sprečili sve one posledice koje su mogle da se dese. Stojim iza toga. Nemojte nikoga drugoga prozivati. Nikoga drugog. Ja sam u tom momentu bio na čelu Ministarstva zdravlja. To je bio moj zahtev. I stojim danas i stajaću uvek iza toga. I mislim da smo tome uspeli, da smo mnogo, mnogo ljudskih života spasili. Oni što kažu niste spasili sve živote, neću ni da komentarišem. Što se tiče Narodne skupštine, takođe stojim. To je isto bila odluka i moj predlog. Samo iz jednog razloga, zbog vas i zbog svih drugih. Ako mislite da možete da poredite Skupštinu sa kafićima, koji izlaze deca od 20-15 godina, ovde ozbiljni ljudi, neki i sa ozbiljnim oboljenjima i svim, smatrao sam da nema razloga da se rizikuje. Da nema apsolutno razloga da se rizikuje i da nam je u tom momentu bilo preče vaše zdravlje, vaš život i da nam je oprema koju bi dali ovde, da nam je bila potrebnija za bolnice i za medicinske radnike da leče ljude. Znači, o tome se radi. I stojim iza toga. Sve što imate, ostavite. Biće vremena. Ovo ništa ne može da se sakrije, niti bilo šta. Pa me optužite za šta god hoćete. Sačekajte analize, uradite ih i optužite. Da je to moglo drugačije, da je to moglo bolje, da je to moglo ovako. A ja vam sad predlažem, skoncentrišite se. Problem nije rešen. Nije rešen ne samo kod nas, nije rešen u celom svetu. Niko se nije vratio u onaj period koji je bio pre koronavirusa. Vi pokazujete
odgovornost time kako se danas ponašamo. I mnogo vas je postavilo pitanje ovde kako ćemo mi da se ponašamo, koji je plan i koja je strategija. Gospodo, ako se budemo ponašali ovako kako sam čuo ovde, onda nisam siguran u kom pravcu idemo. Jer to, kakav ćemo rezultat imati i kako ćemo se ponašati, zavisi samo od nas, zavisi od građana Srbije. Koliko hoće da poslušaju. Znači, to je direktno proporcionalno. Ne zavisi ni od čega drugog. Ne postoji druga mogućnost. Ja bih molio sve da shvate. Možemo iz ovoga da izađemo, da privedemo kraju, samo ako budemo odgovorni, ako se budemo pridržavali mera, nije mi problem da ih ponovim po 100.000 put. Da držimo distancu, da koristimo masku u zatvorenom prostoru, da održavamo higijenu više nego obično, da peremo ruke češće, da zaštitimo sve ljude oko nas, da zaštitimo i nas. To je jedina filozofija koja postoji. Sve drugo u ovom momentu je apsolutno manje bitno. Nemojte da trošimo snagu, nemojte da trošimo energiju, nemojte da trošimo vreme na druge stvari. Ajde da se skoncentrišemo da ovaj problem dovedemo do kraja. Svaka naša odgovornost, svako naše pridržavanje ovih mera, biće manje bolesnih, biće manje preminulih. Ljudi, imajte samo to na umu i ništa više. Za sve će biti vremena, za sve analize. Analize ne mogu da se sakriju, shvatite. Danas možda dobijete samo presek koji ne znači ništa. Da vam pročitam i koliki je broj, od koliko godina umrlih, ali to je trenutno. Gospodine, trebaće vremena da se sve izanalizira. I prethodne godine, i prethodni periodi, i kardiovaskularna oboljenja, i druga oboljenja, i maligna oboljenja, i hronična, i sva druga. Možda je to sad popularno da se kaže i da se vidi da se barata sa nečim, ali ne pomaže. Koronavirus sa tim stvarima neće biti eliminisan. Biće eliminisan samo ovim ako se budemo ovoga pridržavali. Molim vas, shvatite to. Hajde da rešimo ovaj problem. On ne može drugačije da se reši. Nije vreme. Tu smo, došli smo, jer su se stvorili uslovi. Struka je rekla, ali struka nije rekla, ovo nije bilo bezbedno za poslanika Konstantinovića, ponašanje poslanika Radulovića, kojemu je bio na manje od pola metra bez maske i ponašao se kako se ponašao. Jasno hoću da kažem, mi smo propisali kakva pravila moraju da budu. Pravila mora da se pridržavaju. Ko ne želi da se pridržava, ne može da učestvuje u procesu. To je suština. Ništa nam drugo neće pomoći sem našeg ponašanja. Hvala vam. Reč ima ministar gospodin Aleksandar Vulin. Izvolite. Samo kratko. Na osnovu člana 88 stav 2 Zakona o odbrani, ja sam predsedniku Republike Srbije, vrhovnom komandantu Vojske Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, dostavio 14. marta procenu rizika i pretnji po bezbednost Republike Srbije i njenih građana. Procenu je uradila po mom naređenju Uprava za vojno zdravstvo na osnovu svih dostupnih informacija i uradilo predviđanje šta se može desiti u budućnosti i koje su mere potrebne preduzeti da bi se predupredile ono najgore i da bi se zaštitili životi i zdravlje naših građana. Dakle, procedura je apsolutno ispoštovana i donete su odluke u skladu sa Ustavom i zakonom. Pravo na repliku, narodni poslanik Miladin Ševarlić. Izvolite. Hvala lepo. Gospodine ministre zdravlja, ja nisam rekao da su najgori rezultati. To ste prečuli ili ste
mislili nekom drugom da odgovorite. Slažem se da treba analiza da se uradi i slažem se da sada ima prečih poslova, ali se ne slažem sa tim da vi kao ministar odlučujete da li će Skupština proglasiti vanredno stanje ili ne i kada će ga proglasiti. Ako nije mogla 15. onda je mogla barem 21. ili nekog drugog datuma. Ministru poljoprivrede, žao mi je ministre, ja nikada ne govorim napamet. Imam kopiju rešenja suda u Kragujevcu u kome piše da je čuvao ovce i da je kažnjen sa 50.000 dinara i imate još niz drugih podataka koji sledi. Mogu da vam isprintam i da vam dostavim, a možete i od suda u Kragujevcu da dobijete to rešenje. Dakle, tamo nema u rešenju ni jedne reči o tome da je radio neke druge radnje, bez obzira šta je ko posle toga izjavljivo. Istovremeno, gospodine ministre poljoprivrede, da vas pitam, dobro je da se izdvaja 2 milijarde i 600 miliona dinara za poljoprivredu, ali to je, gospodine ministre, 22 miliona 33 hiljade i 898 evra ili 0,43% od 5,1 milijardu evra koliko je rebalans budžeta. Ako podelite sa 400.000 samo registrovanih, da ne računamo neregistrovana gazdinstva, to je 55 evra po gazdinstvu. Jer mislite da je poljoprivredi to dovoljno u odnosu na 31.000 dinara koliko se daje preduzetnicima u drugim sektorima? Zašto jednom poljoprivreda ne može imati neki povlašćeni status? Ako ikada treba da bude, da ima, to treba u ovim uslovima. Zar nije? Zašto mini hidroelektrane imaju garantovanu cenu 50% veću nego što je minimalna cena, nego što je cena kilovata, i to dugoročno? Takođe, ja mislim da bi, očekujem od predsednice Vlade, pohvaljuju svi energetske kompanije koje su radile pohvalno, ali niko za vreme vanrednog stanja ne govori o tome da je najveći deo energetskog sistema baziran na uglju, termoelektranama na Kosovu izašao iz energetskog sistema Srbije. Zahvaljujem, kolega Ševarliću. Reč ima ministar gospodin Nedimović, pravo na repliku do 2 minuta. Poštovani predsedavajući, poštovani poslanici, mere koje je Vlada Republike Srbije usvojila, a vezane su za poljoprivredu, su apsolutno srazmerne onome koliko je u poljoprivredi bilo problema usled COVID-a. I ja stojim odgovorno iza ovoga, pre svega za 3 sektora koja su bila naročito pogođena. To je sektor ranog povrća, tu imamo dosta ljudi koji su bili iz okoline Leskovca, Jablanički okrug, tamo da imamo dosta plastenika, deo oko Žitorađe, tamo Samarinovac i ona sela okolo. Bilo je tu naravno i po Mačvi. Oni ljudi nisu mogli da iznose svoju robu na zelene pijace koje im je glavno tržište bilo. Mi smo pokušali nekim alternativnim metodama, organizovanjem takozvanim elektronskih pijaca, i tu smo jedan deo problema rešili, ali oni su dobili pravo da u skladu sa veličinom svog plastenika dobiju povrat od 90.000 dinara. Drugi sektor koji je bio izložen zbog zatvaranja ugostiteljskih objekata, to je bio sektor malih mlekara koji su proizvodili sir i mleko i kajmak i sir za ove ugostiteljske objekte, zato što oni nisu radili, nisu imali gde da plasiraju svoju robu. Ostale velike mlekare niti su smanjivale svoju cenu, niti su prestale sa otkupom, niti su imali tih problema. Njima su kod jednog dela poljoprivrednih proizvođača mleka smo kompenzovali tako što su velike mlekare odmah preuzele tu količinu mleka. Preostali deo smo kroz finansijsku podršku koje su uključene u ove mere Vlade, one će biti iskompenzovane. Niko od njih ne mora da aplicira ni za šta, ništa da podnosi. Mi ih imamo registrirano poljoprivrednih gazdinstava i spram onoga što smo sami prijavili u prethodnom periodu biće im isplaćena ova materijalna sredstva, novčana sredstva. Treća stvar, to su pčelari koji su stariji od 70 godina, kojih ima 7.484 na osnovu registra. Dobiće isto tako finansijsku podršku, jer oni zbog nemogućnosti kretanja nisu mogli da obavljaju svoju aktivnost, a samo iz jednog prostog razloga, iz istog razloga koji ni vi niste verovatno dobili dozvolu, a to je zato što se vodilo računa o vašem zdravlju. Prvo i isključivo, ja bih citirao, odnosno parafrizirao jednog
poslanika koji je juče rekao, javno zdravlje, odnosno zdravlje stanovnika je najviši zakon i po njemu se postupalo u svakom trenutku. Sve ostalo, šta bi bilo kad bi bilo, ovo sam presudu video i lično, jer je moje ministarstvo stupilo odmah u kontakt sa tim licem, apsolutno upoznati sa svakom stvari, samo očigledno da neko nije dobro čitao presudu, tu piše izjava tog lica da je čuvalo ovce, a ne šta je stvarno bilo, ali to uopšte nije ni tema, nije ni bitno. Tako se pokušao ispolitizovati još jedan slučaj koji se desio na prostoru Vojvodine. A šta da radite? Imate, a ove priče 400.000 gazdinstva kad podelite, neće dobiti sva gazdinstva, ratari nisu imali nikakav problem. Zahvaljujem. Obavljali su, izvinjam se. Nemate pravo na repliku, gospodine Ševrliću.